Lovačko društvo Fazan iz Donje Livadice nedavno je organizovalo hajku na šakala u kojoj je učestvovalo više od 50 lovaca. Pomoć u uništavanju ove štetočine pružili su i članovi kluba ljubitelja lova na lisice iz Palanke. Mlađa lovac ja, jedna me je mama volela. Lovačko društvo Fazan iz Donje Livadice postoji još od 1970. godine. O lovištu ovog društva brine nešto više od 30 lovaca. Oni svake godine u ovom periodu učestvuju u hajkama na štetočine. Sad uopšte, znači ne samo kod nas tu u Livadici, nego uopšte i su dve aktualne teme, prehrana divljači i uništavanje predatora. Najaktivnija aktualna tema je uništavanje predatora, pogotovo na šakala. Ove godine smo već mi u Livadici, odnosno prošlu akciju 27. ubili tri šakala, dve lisice, a dve nedelje prethodno toga bilo je dva šakala i tri lisice. S obzirom da smo prošlu godinu, 2007. ubili 15 šakala ženke i 3 mužjaka, a 2006. obrnuto bilo u korist mužjaka. Tako da smo primetili da ova godina, da smo šakala stavili pod kontrolu, što bi se reklo, jer po čim u ostrelu se pojavljuje dosta lisica, gde šakal i lisica se ne podnose u lovištu, znači da je šakal pod jednom kontrolom, nema ga više u takvom broju kao što je bio zadnjih par godina. Vi ste imali, znači, protekli vikend na hajku na šakala, da li planirate još neku hajku do kraja sezone? Pa mi imamo još tri zvaničnih akcija, koje su tako i registrovane tamo i u udruženju, a svake nedelje imamo kao vanrednu akciju za one koji nisu mogli da odrade u redovnoj. Vole lovci da izađu, interesantan je lov, nije toliko napora i uvijek se desi da se odstreli po neki šakal ili lisica, bez obzira sad na broj lovaca izašli. To je interesantno. Bilo nas je prošlu nedelju 70 lovaca, kažem, ubili smo tri šakala, dve lisice, a pre dve nedelje bilo je nas 20-ak, ubili smo dva šakala i tri lisice. Znači nešto, bez obzira na broj, dešava se da se... Ona lovaca iz lovačkog društva Fazan iz Donje Livadice, da li su prisustvovali lovci iz drugih udruženja? Pa maltene iz, da kažem, iz 7-8 udruženja po nekoliko lovaca uvek dolazi, ali mora da pohvalim i najbrojniji, najmasovniji, to su klub ljubitelja jamara lisice na čelu sa Mikijem. Ja mislim da su bili 50-ak prošle nedelje na našoj akciji. Klub ljubitelja lova na lisice iz Palanke osnovan je pre 7 godina i broji blizu 50 članova. Jer jedan lovac da bi bio član kluba mora da ispuni određene kriterije koje smo postavili, a to je znači da ostreli najmanje 5 lisica, da je ostrelio, da je i dalje aktivan član u, da ide, da je aktivan član u klubu, da učestvuje na hajkama i to, na to mislim, a isto tako da ide, ako ne redovno, a ono bar povremeno, da je aktivan, da učestvuje u lovu lisica. Vi imate odličnu saradnju sa udruženjem Fazan iz Donje Livadice. Da. Koliko često se posećujete? Pa, već smo učestvovali prošle nedelje. Ja se nadam da ćemo još koji put, mada toliko nas pozivaju ostale sekcije iz drugih opština da ne možemo da stignemo, mate ne, svake nedelje imamo ponegde hajku, a da bismo ispoštovali sve ove predsednike sekcija i šakal se toliko namnožio da ga ima svud redom, pa nas svi čuli su za nas i svi nas vole i žele da učestvujemo, da je na suzbijanju ove štetočine, opake štetočine. Prošlog vikenda je bila akcija u Donjoj Livadici. Da li se zna šta je planirano za ovaj vikend i one sledeće? Sada već sam zakazao hajku u Trnovču. Znači, polazak je iz Palanke u 7:30 strogo na vreme.
nema kašnjenja, nema ništa, da bismo bili tamo tačno 8 sati u centru Trnovča. Kada je to? To je sada u nedelju, to je 3. februara. Da li se zna koliko će lovac učestvovati? Pa isto, veliki je odziv, možda će bude i više, čak kod mene otprilike 50-ak se javilo da želi hajke, da ide na, da učestvuje na hajke, a pored njih uvek se nađe da još neko iz drugih sekcija bude prisutan i učestvuje. Za 10. februar planirana je još jedna hajka koja će najverovatnije biti u Miloševcu, u čijem lovištu postoji veći broj šakala. Očekuje se da će u lovu učestvovati blizu 100 lovaca iz opštine Palanka i Velika Plana.